Sunca ima da ide. Držiš, zlato. Bitna je odrada. Cigare ove. Dobro. Same. Mogu mi vrati mišu. Valjalo ovo što smo napravili. Divi Čakaru. Reci koji je najjači objekat na opštini, vaj. Jel, čuješ, stani malo. Ne znam. Ufati ovu bagru vama, on nikad nije izbilo na televiziji. Nemoj mene, majke. Ove gare svakom noći. Ove gare svakom noći. Gare svakom zato zapadnu. Ne znamo što je. Tako nekako dođe. Nekaj samo. Zesme se majke. Kako? Jest, pa to vina je bilo.
Ajde,